Dobar dan, dragi moji osmaci. Moje ime je Gordana Popović i danas ćemo raditi primjene sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate. Nadam se da ste pripremili svoje sveske i olovke. Pre nego što počnemo sa rešavanjem sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate, da se podsjetimo nekih stvari koje znate od ranije, ali ne bi bilo zgoreg da ponovimo. Kako pišemo za 5 veći od broja x? Pišemo x plus 5. 5 puta veći od broja x. Znači 5 puta znači x puta 5. Za 5 manji od broja x pišemo x minus 5. 5 puta manji od broja x pišemo x podeljeno sa 5 ili x kroz 5. 5 osmina broja x zapisujemo 5 osmina puta x. 5 procenata broja x ćemo zapisati kao 0,05x ili 5 stotih delova x. Broj x uvećan za 5% je 105% ili 1,05 puta x. I broj x umanjen za 5% je 95%, to je 0,95 puta x. Pa da pređemo na prvi zadatak. Zbir dva broja je 7,4, a njihova razlika je 16. Koji su to brojevi? Pa da vidimo. Kako ćemo zapisati da je zbir dva broja 7,4? A plus b je 7,4. Razlika je 16. To zapisujemo kao a minus b jednako je 16. Odavde vidimo da nam je već namešten sistem da možemo da primenimo metodu suprotnih koeficijenata. To znači da ćemo prvu jednačinu prepisati, a u drugom delu ćemo ove dve sabrati i napisati da je 2a plus b minus b se skrati, znači 2a je jednako 23,4. Odatle, a nam je 23,4 podeljeno sa 2, što je 11,7. I kada to zamenimo u ovu ovde jednačinu, dobijemo da nam je b jednako 7,4 minus 11,7, a to je minus 4,3. Na naše pitanje koji su to brojevi čiji je zbir 7,4, a razlika 16, dajemo odgovor da su to brojevi 11,7 i minus 4,3. Možemo da pređemo na sledeći zadatak. Školska sportska sekcija ima 117 članova. Dečaka je duplo više od devojčica. Koliko devojčica ima u sportskoj sekciji? Školska sportska sekcija ima 117 članova. Tu su i devojčice i dečaci. Pa recimo da su nam devojčice promenjiva x, tako ćemo ih obeležiti, a za dečake ćemo uzeti promenjivu y. Ukupno ima 117 članova, to znači da devojčica i dečaka ukupno ima 117. Drugi deo zadatka nam kaže da dečaka je duplo više od devojčica. To ćemo zapisati, dečaci su y,
je dva puta više ili duplo više od devojčica, pošto su nam devojčice x, onda je y jednako 2x. Ovako postavljen zadatak nam odmah daje na znanje da treba iskoristiti metodu zamene. Zamenit ćemo u prvoj jednačini gde piše y, stavit ćemo 2x. Pišemo x plus 2x je 117. Ovo prvo prepisujemo, saberemo, 3x je 117. I izračunavamo da je x 117 podeljeno sa 3, što nam daje 39. Pa kad to zamenimo u ovu prvu jednačinu, dobijamo da je y jednako 78. Pošto je pitanje koliko devojčica ima u sportskoj sekciji, možemo reći da u sportskoj sekciji imamo 39 devojčica. Obim pravougaonika je 6 decimetra. Njegove stranice se razlikuju za 6 centimetara. Kolike su dužine stranica? Obim pravougaonika izračunavamo kao zbir njegovih ivica. To je 2a plus 2b. Pa zapišimo to. 2a plus 2b je 6 decimetara, što pretvoreno u centimetre, pišemo kao 60. Drugi deo zadatka, stranice se razlikuju za 6 centimetara. Zapisat ćemo da je a minus b jednako 6 centimetara. Hoćemo da naštelujemo da i ovde bude sistem koji ćemo rešavati metodom suprotnih koeficijenata, pa ćemo se osloboditi ovih dvojki ovde, a to ćemo najlakše uraditi tako što ćemo pomnožiti sa jednom polovinom prvu jednačinu. Kad pomnožimo sa jednom polovinom, ove dvojke će se skratiti, ovde će nam ostati a plus b jednako 60 polovina, to je 30. Drugu jednačinu ćemo prepisati i imamo već napravljenu situaciju da možemo da primenimo metodu suprotnih koeficijenata. Jednu ćemo prepisati. Prvu prepišemo, a plus b je 30, a onda ih saberemo. 2a plus b minus b se skrati i 30 plus 6 je 36. Iz ove druge jednačine dobit ćemo da je a 36 polovina, to jest 18. Kad to vratimo u ovu prvu jednačinu, znači a je 18, izračunavamo da je b jednako 12 i možemo da zaključimo da su dužine stranica a je 18 i b je 12 cm. Da pogledamo sledeći zadatak. Suplementni uglovi alfa i beta se razlikuju za 17 stepeni i 30 minuta. Odredi uglove alfa i beta. Da se prvo podsjetimo šta su to suplementni uglovi. Suplementni uglovi su uglovi čiji zbir iznosi 180 stepeni. Pa ćemo to i zapisati. U drugom delu zaključujemo da je njihova razlika 17 stepeni 30 minuta. A pišemo alfa minus beta je 17 stepeni i 30 minuta. I ovaj sistem je lepo podešen da može da se radi, da se reši primenom metode suprotnih koeficijenata. Prepisat ćemo prvu jednačinu. Alfa plus beta je 180 stepeni i
sabraćemo ove dve, što nam daje da je alfa plus alfa 2 alfa, beta i minus beta će se skratiti i ova dva kad saberemo 180 plus 17 stepeni 30 minuta, dobijemo 197 stepeni i 30 minuta. Iz ovog drugog, iz druge jednačine, računamo koliko je alfa. Alfa je 197 stepeni 30 minuta podeljeno na 2, a to je 98 stepeni 45 minuta. Kada to vratimo u prvu jednačinu, dobijemo da je beta 180 minus 98 stepeni 45 minuta, a to je 81 stepen i 15 minuta. Znači, mere uglova alfa i beta koji su suplementni, a razlikuju se za 17 stepeni i 30 minuta, su alfa je 98 stepeni i 45 minuta, a beta je 81 stepen i 15 minuta. Srednja linija trapeza ima dužinu 2 decimetra. Izračunaj osnovice trapeza ako se njihove dužine razlikuju za 11 cm. Srednja linija trapeza je 2 decimetra ili 20 cm. Je duž koja spaja središta krakova trapeza. Ona je jednaka polovini zbira dve osnovice, pa da to i zapišemo. A plus B sa 2 je 2 decimetra, to jest 20 cm. U drugom delu imamo da se osnovice trapeza razlikuju za 11 cm. Pošto je A veća osnovica, pisat ćemo, u ovom našem slučaju, pisat ćemo A minus B je 11. Obično nam razlomak smeta, pa ćemo ovu prvu jednačinu pomnožiti sa 2. Dobijamo da je A plus B jednako 40. Drugu ćemo prepisati i opet imamo sistem koji možemo rešavati metodom suprotnih koeficijenata. Jednu jednačinu prepišemo, a onda ove dve saberemo. Kad saberemo, dobijamo da je 2a, b minus b, skrati jednako 40 plus 11, 51. Iz ove druge jednačine zaključujemo da je A 51 podeljeno na 2, što daje 25,5. Kada to zamenimo u prvoj jednačini, dobijamo da je 25,5 plus B jednako 40. Odavde lako nalazimo da je B 40 minus 25,5, što iznosi 14,5. Izračunali smo da su dužine osnovica trapeza, A nam je 25,5 cm, i osnovica B nam je 14,5 cm. U našoj školi ima 890 učenika. Kada bi nam došao još jedan dečak,
onda bi broj dečaka iznosio 4/5 od broja devojčica. Koliko u našoj školi ima dečaka, a koliko devojčica? Pošto imamo dečake i devojčice, a ukupno ih ima 890, pisat ćemo da nam je promenjiva x će predstavljati dečake, a promenjiva y će nam predstavljati devojčice. Zbir dečaka i devojčica je 890, pa ćemo to tako i zapisati. U drugom delu zadatka saznajemo da ako dođe još jedan dečak, pošto su dečaci obeleženi promenjivom x, ako dođe još jedan dečak, njih će biti x plus 1. Pa ćemo to pisati x plus 1 i u tom slučaju kad on dođe, to će biti isto kao da imamo 4/5 broja devojčica. Znači 4/5 od y koju u našem slučaju predstavlja devojčice. Meni lično smeta ova petica, pa ću ja ovde odraditi metodu zamene i umesto x-a ću pisati 4/5 y minus 1. Šta sam u stvari uradila? U ovakvoj situaciji ne možemo da radimo, ako probamo da radimo metodu suprotnih koeficijenata, pa jednu od ovih množimo sa minus 1, dosta će nam se zakomplikovati. Lakše je oduzeti jedinicu sa leve i sa desne strane, izraziti x i onda primeniti metodu zamene. Pa evo ovde, umesto x-a ću u prvoj jednačini pisati 4/5 y minus 1. To je u ovom slučaju označeno crvenom bojom. Prvu jednačinu prepisujemo. Kod ove druge smeta nam ova petica. To ćemo skinuti tako što ćemo celu jednačinu pomnožiti i levu i desnu stranu sa brojem 5. Ovde će se skratiti 5 i 5, ostaće nam 4y minus 5, ovde će biti plus 5 i ovde na kraju 4450. Odavde kad saberemo 4y plus 5y, dobijamo 9y, a 4450 plus 5 biće 4455. Odavde zaključujemo da je y 4455 podeljeno sa 9, što nam daje 495. Izračunali smo y, to je broj devojčica, ali nam treba i koliko ima dečaka. Ovaj y ćemo vratiti u ovu prvu jednačinu, pomnožiti sa 4/5 i oduzeti 1. Posle izračunavanja dobijamo da je x 395, to jest broj dečaka u toj školi je 395. Odgovaramo na naše pitanje koliko ima dečaka, koliko devojčica. U našoj školi ima 395 dečaka i 495 devojčica. Ostao nam je još jedan zadatak. Stranice trougla formiraju produženu razmeru 6 prema 7 prema 4. Ako je obim trougla 93,5 cm, kolike su dužine stranica ovog trougla? Pa da pogledamo. Imamo trougao ABC, njegove stranice obeležit ćemo sa ABC i zapisat ćemo ovu produženu razmeru kao
A prema B prema C je 6 prema 7 prema 4. To nam je prvi podatak iz teksta ovog zadatka. U drugom delu zadatka dobijamo još jednu jednačinu. Obim trougla je 93,5 cm. Pa to da zapišemo matematički model. Obim trougla se izračunava kao zbir dužina stranica trougla, a to je A plus B plus C, da je jednako 93,5 cm. Ovu prvu jednačinu možemo zapisati i ovako. A kroz 6 je B kroz 7 ili C kroz 4, što možemo zapisati koeficijentom K, a lakše ovako. A nam je 6K, B nam je 7 puta K i C nam je 4 puta K. Ako to zamenimo u ovu drugu jednačinu, dobijamo 6K umjesto A pišemo 6K, umjesto B pišemo 7K i umjesto C ćemo zapisati 4K. 6 plus 7 plus 4, ukupno imamo 17K, da je jednako 93,5. Odatle možemo da izračunamo koliko je K. K nam je 93,5 podeljeno 17. To je 5,5. Vratimo, pošto smo izračunali K, sada možemo da nađemo i kolike su nam stranice, kolike su dužine naših stranica. Pa evo, A nam je 6K, u stvari 6 puta 5,5. B nam je 7K, u stvari 7 puta 5,5. I stranica C nam je 4K, a to je 4 puta 5,5. Kada to izračunamo, dobijamo da su naše stranice A je 33, B je 38,5 i C je 22 cm. Dužine stranica trougla su 33 cm, stranica B nam je 38,5 i stranica C je 22 cm. Za domaći zadatak, ako ste primetili, radili smo jedan zadatak sa zbirom i razlikom brojeva. Pošto svi radite iz različitih zbirki, nađite nešto slično ovome danas što je rađeno. Jedan sa zbirom razlikom brojeva, dva geometrijska zadatka i jedan sa nekom decom u nekoj školi. Možda baš i u vašoj. Do novog viđenja, ja vas pozdravljam.